Bajke za slušanje. Sinbad i njegov imenjak. Kada je Sinbad Mornar završio svoju prvu veliku priču o putovanju, pozvao je svog imenjaka Sinbada nosača da ostane na večeri. Jeli su zajedno, razgovarali i smejali se. A na kraju večeri, Mornar mu je poklonio veliku količinu zlata. Sinbad nosač bio je zapanjen. Zar je moguće da se tako nešto događa baš njemu? Dođi i sutra, dragi prijatelju, rekao mu je Sinbad Mornar. Ispričat ću ti drugu priču. Još neverovatniju i zaista sljedećeg dana nosač je ponovo došao. Bio je toplo dočekan i poslužen najboljom hranom i pićem. Sedeo je udobno, dok je njegov imenjak pričao o drugom putovanju punom opasnosti, čuda i čudovišta. Na kraju dana opet zlato. Nosač nije mogao da veruje koliko je srećan. Svaki dan kao iz sna. Dani su prolazili. I svaki novi dan donosio je novu priču i novo iznenađenje. Sinbad Mornar je govorio iskreno. Njegove priče bile su ponekad strašne, ponekad smešne, a često zadivljujuće. Nosač je slušao pažljivo, diveći se hrabrosti svog domaćina. I svakog dana odlazio iz kuće bogatiji nego pre. Došao je i 7. dan. Tog dana Sinbad Mornar ispričao je najneverovatniju priču od svih. Bilo je to putovanje puno bola, gubitaka, iskušenja i opasnosti. Kada je završio, nosač mu je tiho rekao: Sad razumem. Izvinjavam se što sam mislio da je tvoj život bio lak. Prošao si mnogo da bi stigao ovdje. Sinbad Mornar se samo nasmijao i poklonio mu još zlata. I od tog dana nosač više nije morao da nosi teret po gradu, a njih dvojica postali su pravi prijatelji. I živjeli su srećno bogato u srcu i u duši do kraja života. Kraj.